svakoj planeti u galaksiji postoji Flux. Moćna magična energija. Ovde na Akilijanu zovemo je dah. Flux je toliko jak da je morao biti zabranjen, osim u galaktičkom fudbalu, najsjajnijem sportu u univerzumu. Ali pre 15 godina misteriozna eksplozija je potresla Akilijan, izbrisala dah i uništila naše šanse u galaktičkom fudbalskom kupu. 15 godina bez dobrog tima, ničeg osim snega i leda. Sada se nada ponovo rađa. Novi, mladi igrači koji će da obrate dah Akilijana. Naša sudbina je u njihovim rukama. Galaktički fudbal. U prethodnoj epizodi galaktičkog fudbala Arč sa velikom lakoćom dribla jednog, pa drugog protivnika. Sprema se za udarac, ali... Arče, imaš noćne more? Ne. Uspomene. A one mogu biti još gore od njih. Šta mogu da učinim za vas, gospodine? Gospodine, više ne prepoznaješ svog brata? Za mene je on mrtav kao i ova noga. Čekajte, vi ste moj stric. A ti si Rocket. Znaš, Arč, ljudi nisu baš mnogo srećni što si se vratio. Došao sam da napravim tim. Nisam znao da se vratio. Neće se zadržati dugo ako ti radiš svoj posao. Jesi li ti Arč? Gospodo, molim vas! O-o! Srešćemo se ponovo. Da li ste zainteresovani da budete deo tima? Šalite se! Fudbal na Akilijanu je mrtav! Previše je lako, znaš šta mislim? Zaglavili smo se ovde nakon ledenog doba. Pomagali smo u obnovi Akilijana. On je igrao od planete do planete i punio džepove novcem. Videla sam ga kako igra kad sam bila mala. Prosto je bio najbolji. Drago mi je što se vratio. Kaže da hoće da napravi tim. To je istina. Ha, baš me briga. Munje su najbolji. Ni senke nisu loše. Akilijan nikada neće moći da se nosi sa njima. Sa ili bez Arča. Kako se osjećate sad kad se vaš najbolji prijatelj vratio na Akilijan? Arč nije moj najbolji prijatelj. Ali nekada je bio. Slušaj, gospođice, imam važnija posla nego da pričam o duhu. Moram da treniram klub. Galaktički fudbalski klub samo što nije počeo i svaki dan je bitan. Zato, zašto ne pokažete interesovanje za ono što je bitno? Moj tim, Crvene tigrove. Kao što vidite, dragi gledaoci, niko na Akilijanu ne zna gde se krije Arč. Da li je još uvek ovde? Da li je već otišao? Da li sastavlja svoj tim? Ne znamo baš ništa. Ali možete računati na to da ću nastaviti da vas informišem. Ja sam Kelly Mistik, uživo za Arkadija Vesti. Hvala, Kelly. Zadovoljstvo je videti te. I saznati da se napokon nešto događa na Akilijanu. A sada poruka našeg sponzora. Arkadija Vesti nam je omogućio Tehnojni. Kada lovim pirate, volim da izgledam savršeno. Zato koristim Nickel Hrom. O, mogu da se ogledam u tebi. Hvala ti, Nickel Hrom. Pažnja, ne koristiti na organskim stvorenjima. Podsjećamo vas da je nagrada za glavu piratskog vođe Sonija Blackbonesa sada 2 miliona standard kredita. Za lepšu galaksiju pomozite Tehnoidu. Pa, mama, vidiš li nešto? Vidim 3 dečaka koji se vrpolje i ruše mi koncentraciju. Šta tražite? Zgodnu devojku? Blago? Zgodnu devojku sa blagom? Tražimo Arča. Vi stvarno ne znate kada da stanete. Arč nije lud. Verovatno se vratio odakle je i došao. Ali rekao je da će da napravi tim. A vi mislite da razmišlja o vama kao igračima? A zašto da ne? Dobri smo, zar ne? Da, dobri ni za šta. Arču je za petama taj vođa bande Bilov. A ja znam da u tom slučaju ne treba dugo da se zadržavaš na jednom mestu. Zašto? Bilov te još traži. Vratio si mu karte, zar ne? Da, ali to ne znači da mi je on najbolji prijatelj. Hajdemo, idemo da vozimo magnetnu dasku. Micro Ice je u pravu, a ja i onako očekujem mušterije. Ne, mama. Arč je simbol sudbine. Došao je zbog nas. Siguran sam u to. Moramo da ga nađemo.
U redu, otišao sam, ludaci. Vidimo se kasnije. Šta li rade sa ovim cvećem? Nije valjda da ga jedu? Mogu da radi sa njim šta god hoće, sve dok mi plaćaju. Ne daj im ništa na kredit, u redu. Ne možemo to sebi da priuštimo. Tata, 1000 puta si mi to rekao. Ali nikako da mi kažeš da li misliš da je otišao? O kome pričaš? Tata, Odlazak je najbolje što bi mogao da uradi. jednostavno ne shvatam. Zašto još uvek ne podnosiš svog brata? Nakon svih ovih godina. Ne podnosim ga baš zbog svih ovih godina. Svako zaslužuje drugu šansu. A ja? Jesam li ja dobio drugu šansu? Ne prođe ni jedan dan, a da ne patim što sam učenik. A Arch još uvek ima obe noge. I nadam se da će ih upotrebiti da zakorači sa Litice. Šta se ovde dešava? Pa? U čemu je problem? Ništa strašno, samo ovaj konvertor. Arch! Samo još par detalja i ova bebica će da proradi. Sad još da svima kažemo. A to neće biti lako zbog ovih tipova koji nas traže. Ne mogu tek tako da uđem u sobu i saopštim moje namere svetu. To bi trebalo biti to. Očigledno, mladiću, ti imaš naviku da padaš s neba. Dobar sam i u iskradanju kroz prozor. Ali ako vam ne smeta, ovoga puta ću upotrebiti lift. Ne želim da vas gnjavim. Ne bi trebalo da se mešam u tuđe stvari. Čekaj, mali. Ima nešto što možeš da učiniš za mene. Razvedri se, Džok. Maja ne može da vidi sve. Ne mogu da verujem da je otišao. Imali smo šansu da uradimo nešto sa našim životima. Nešto veliko. Jedno je sigurno. Crveni tigrovi neće izabrati nas. Gomila snobova. A, momci, Mikro Ice nije sa vama. Znate ga vi. Vaših godina, nizak, lukav, duhovit, uvek ima odgovor na sve. Pričaju da je vaš prijatelj, ali ja i dalje ne mogu da verujem. Možda tražite mene. Kad mene traže, onda me i nađu. Za razliku od Arča. Osim što sam uspeo da ga nađem iako ga nisam ni tražio. Šta? Znaš gde je? Misliš još uvek je na Akilijanu? Održat će čak i nekoliko treninga. A sad, gde su ta pića? U redu, sad bi trebalo savršeno da radi. Savršeno. To je reč kojom bih opisao tvoje mašine, Clem. Misliš da će doći dosta klinaca? Možda ih fudbal na ovoj planeti više ne interesuje. To je to. A doći će ih i još. Je li ovo odgovor koji si tražio? Kakva je ovo stvar? Pa, ovo je Holo Trener, virtuelna mašina za treniranje. Otišao sam. Nemam više šta ovde da radim. Nećeš da ostaneš na testiranju, mali? Testovi baš i nisu za mene. Sam izraz čini da se osjećam kao da sam u školi. A onda hvala na svemu, mali. Zaista si se pojavio u pravom trenutku. Wow! Čuješ li me, May? Moraš da im pokažeš da si najbolja, shvataš? Najbolja! O, ladi malo, mama.
Šta je sa tobom, Mikroajse? Izgledaš gluplje nego obično. Sined, zašto si ti došao? Da čuvaš torbe svojih prijatelja? A da, zaboravio sam, ti nemaš prijatelje. Bolje i bez prijatelja nego da imam takve kao ti. To nije lepo, Sined. Razočaravaš me. Ima sve da vas uništim na igralištu. Imam više talenta u malom prstu nego svi vi zajedno. Ovde smo da to vidimo, drugar. Ostaješ li na probama? A da to nije možda zbog one devojke? Kojim slučajem? Devojke? Koje devojke? U redu, najzad možemo početi. Ne verujem da ćemo imati još kandidata. Pogađaj ponovo, Arč. Evo još jednog punog lifta. Zdravo svima. Znači, zabavljate se bez nas. Zašto ovaj tip uvek mora sve da pokvari? Ne brinite, momci. Neće se on dugo zadržati. U redu, klinci, bežite odavde. Nismo ovde zbog vas. Šta sam vam rekla, dragi gledaoci? Sa Kelly Mystic ništa dugo ne ostaje tajna. I si ti doveo ovamo? Mislio sam da bi bilo dobro za nas da budemo na televiziji. Pa Arch, ne moram da napominjem da vas je teško naći, ali potrebno je mnogo više da bi Kelly Mystic odustala. Šta ćemo da radimo, šefe? Masakrirat ćemo sve živo na televiziji. Je li to dovoljno glup odgovor ili treba još gluplji? Hajde, idemo odavde. Moram da nađem Arča. Dozvolite mi da vam se predstavim. Ja sam Arch. Verovatno ste čuli o meni, dobro ili loše. Ja sam bio u poslednjem velikom fudbalskom timu Akilijana i došao sam da napravim još jedan, čak i bolji tim, sa vašim talentima. Ubeđen sam da možemo oživeti dah Akilijana. Profesor Clem će mi pomoći u današnjem testiranju. Izabrat ćemo samo najbolje među vama. Računam da ćete dati sve od sebe. Pa, srećno! Gospodine, gde ćemo da radimo testove? Ne vidim teren ovde. Pa, baš zato mi je i potreban dobrovoljac. Istupi, sinko, i obuci ovaj dres. Napred, Mikro! Učini to! Pokaži im šta umeš. Čoveče, šta si? Ovo je vežba. Vidiš li crvenu liniju na kraju polja? Moraš da stigneš tamo što brže možeš driblajući loptu. Prosto ko pasulj. Prepreke će ti se pojavljivati na putu. Moraš da ih predriblaš ne gubeći vreme. Prosto ko pasulj. Spreman? Kreni! O, čoveče, ovo postaje komplikovano.
je bilo? Apsolutno sjajno! Vrlo dobro. Ko je sledeći? Ja, gospodine, uzmite mene! Ja hoću da budem. Da li si dobro? Gde smo? Ne brini. U mojoj si kući. Moje ime je Rocket. Šta se desilo? Tvoja letelica se srušila. Stigao sam baš pre nego što je eksplodirala. Moram da vidim Arča. Izgleda da ti znaš sve o njemu. Mora da znaš gde je on. Pa, u stvari, on je moj stric. To je tako cool. Za ceo svoj život pričao sam sa njim samo jednom. Moram da ga nađem po svaku cenu. Zašto? Želiš da uđeš u njegov novi tim? Kladim se u to. A ti? Voleo bih to. Samo... Hej! Šta to radiš? Imaš 2 sekunde da sedneš iza mene. Ili odlazim bez tebe. Hajde da ga proverimo na mestu golmana. Sledeći! Za mene je napadački, a ne odbrambeni test. Šta se dešava? Jeste li je čuli? Promenite program! Wow! Kakav šou, dragi gledaoci! I još nije gotovo, igrači su jedni drugima za petama. Probaj bolje od ovoga, ako možeš. Sa zadovoljstvom, drugar. Dovoljno dobro za tebe? Još uvek vam se javljamo uživo sa 16. sprata Kule Tustra, gde se Arčovi testovi polako privode kraju. Kao što možete videti, ostalo je još samo par kandidata koji su došli poslednji u nadi da će proći prijemni ispit i pridružiti se povratničkom Arčovom timu. Pa, mislim da je bolje da krenem. Nema šanse. Ako si došao ovako daleko, drži se. Barem da bi gledao mene.
To je dah. Sad je na tebe red. Roket, da li tvoj otac zna da si ovde? Da, zna. I ne slaže se sa tim. Ideš sa mnom. S mesta! Misliš da će me izabrati? Mora da se šališ. Ako ne uzmu tebe, neće nikoga. Ne mogu više da izdržim ovo. Visim ovde već satima. I onako me baš briga za njihov tim. Molim vašu pažnju. Klemp i ja smo konačno odabrali vas 8. Vi koji niste izabrani ne budite tužni. Imam sva vaša imena i ko zna, možda nekog od vas budem zvao da bude član rezervnog tima. Nikada ne zaboravite da u životu ima i drugih stvari sem fudbala. To je prva pametna stvar koju sam danas čuo. Ušao sam u tim! Da li verujete? Ušao sam u tim! Ne, stvarno u redu je. U stvari se nisam iznenadio. I onako sam najbolji.